Jesmo li mi, režija? Jesmo. Aha, mi smo, izvinjavam se. 3 godine stale su u 3 reči. Najbrži, najgledaniji, najuticajniji. Fakultet koji svi mi plaćamo, dakle mi ga plaćamo, vi ga, dragi gledalci, plaćate. On plati u 4 tranše Sprint Inside-u, prevarantskoj, izmišljenoj, fantomskoj agenciji koja objavljuje lažna istraživanja. FPN im uplati 4 miliona. a iza te 3 reči krije se skoro 20.000 sati neprekidnog programa uživo. Vanrednih vesti, borbe na terenu i stvaranja medijske istorije u lajvu. Spontanost, to što nema scenarija, to što nikad ne znaš, ni ja nemam pojma šta će da bude kad sednem tamo, ne znam šta će da bude u toku kolegijuma, može da bude, da ode i levo i desno. I možda ima jedna stvar, ja je zovem digresija. Znaš, što ti kad kreneš, nikad ne znaš dokle ćeš da stigneš. Kreneš od tačke A i odeš tamo gde nisi ni pomislio da ćeš stići. Skoro 20.000 sati u kojima nismo skrenuli pogled ni pred jednim izazovom. 3 godine u kojima smo dokazali da granice ne postoje samo za one koji se ne plaše da ih pređu. Zašto imate vremena za sastanke sa strancima, a nemate vremena za sastanak sa predsjednikom Srbije? Ljudi žele da vide, dobili su priliku da vide nešto što nikad ranije nisu videli. Znači kako izgleda zapravo pripremanje, dogovaranje, ideja, pravljenja vesti u medijima. Dakle, bilo da je reč o printu, bilo da je reč o portalu. Znate, kao što bih i ja voleo da vidim kako izgleda proces proizvodnje, pravljanja čokolade ili piva, tako su ljudi želeli da vide kako to izgleda, kako se pravi taj informer koji svakog dana gledaju ili drže u rukama. Šta znači biti najbrži u digitalnoj eri? Što se tiče brojnosti, ne bih rekla da ih ima više od 100. Vide ekipu informera, odmah kreću sinhronizovano na jedan jedini znak da zvižde. To ne znači samo objaviti vest prvi. To označava biti na licu mesta pre nego što se prašina uopšte slegla. To znači imati reportera na terenu u trenutku kada svi drugi tek počinju da okreću telefone. Za ove 3 godine informer je postao sinonim za ekspresnu informaciju. Kada se nešto dogodi, javnost ne čeka sutrašnje novine. Ne čeka se ni večernji dnevnik, Srbija otvara informer. jer građani znaju, mi smo već tamo. Iza te brzine krije se komplikovan sistem koji radi besprekorno kao sat. Naša desk redakcija prati puls sveta 24 sata dnevno, 7 dana u nedelji. Bez pauze. Bez godišnjeg odmora za istinu. Kada Srbija spava, informer bdi i radi. Naš tim reaguje u sekundi i zbog toga smo zadobili poverenje javnosti koja traži istinu odmah. Šta zapravo znači biti najgledaniji na ovom dinamičnom tržištu? To definitivno nije puka statistika na papiru, niti suvi rejting. To su milioni očiju koji svakoga dana biraju naš kanal iznova. To su građani Srbije koji su u Informer televiziji prepoznali svoj sopstveni glas. Voditeljka, ja stalno gledam kod komšije. Razbili smo monopol dosadnih, sterilnih i unapred režiranih programa koji su godinama dominirali. Uneli smo stvaran život, energiju, dinamiku i ogoljenu stvarnost direktno u vaše domove. Naš program se ne prati pasivno iz fotelje. Udariš ti me, pa zašto bi me udario? Pa šta se ovo dešava? Pa dobro, evo ja ću da porazgovaram s Jačimovićem. Pa Jačimoviću, dođi ovamo. Naš program se istinski živi. Sa nama se nervirate zbog nepravde, sa nama slavite velike uspehe, sa nama tražite istinu. Svi mi trudimo da budemo prirodni. Onakvi kakvi smo privatno, tako smo i na poslu. Pričamo otvoreno, dogovaramo se i pričamo o najključnijim temama tog dana. Tajna je upravo spontanost. Upravo ono što sam rekao, znači ona neposrednost. Mi se jako dugo, većina nas se jako dugo poznaje međusobno, dugo smo radili zajedno godinama i jednostavno spontano je, neposredno i to je ono što pretpostavljam da pleni gledaoci. Postali smo neodvojivi deo svake srpske porodice, nezaobilazni začin svakog jutra i glavna tema svakog razgovora. Osmeh donosi vam budilnik. I to je uspeh koji se ne može osporiti.
Poverenje miliona koji dobro znaju da ih nikada nećemo izneveriti, niti prećutati ono što je važno. Ne znamo da smo uključeni, da su nam bubice uključene i da pričamo i ono što ne treba se čuje. Sreća, to je bilo na početku televizije kad se nije ovoliko gledalo pa nisu primetili neki naši neprijatelji. Mili, skloni se, Mili, stojiš na sred kamere, Mili. Ne možeš sporedimo mi sa Ozbiljim, ali od nekih kojima je možda to posao. Novice, što spavaš? Ja. Sve vreme spava, čovjek, primetila? Slušam kako sve vreme čovjek spava uživo u programu. Dobroveče, predsjedniče. I na kraju dolazi ono najvažnije. Najuticajniji. Kada Informer objavi ekskluzivu, to nikada nije vest samo za jedan dan. To postaje tema o kojoj nedeljama bruji ceo Balkan. Naša pitanja pokreću institucije na rad. Naše priče menjaju zakone. Sledi ta čuvena odgovornost, samo ovim ljudima to još uvek niko nije javio jer se oni ponašaju kao da su izvan svakog zakona i ustava, ali i to će se promeniti jer iz emisije u emisiju prikazujemo brojne afere, raskrinkavamo zapravo sve ove ljude koji su se do skoro predstavljali kao moralne veličine. Krećemo od ekskluzive. Naše raskrinkavanje laži ostavlja bez teksta sve one koji su naivno mislili da su nedodirljivi. Kod nas nema zatvorenih vrata i nema zabranjenih tema za razgovor. U našem studiju sedeli su ključni ljudi države, ali i celog regiona. Zašto dolaze upravo kod nas? Zato što odlično znaju da je uticaj Informera nemilosrdan, direktan i sveobuhvatan. Kolegijum ne bi bio kolegijum da svako ko učestvuje u njemu ne učestvuje tu i mislim da svi zajedno kreiramo jednu veliku zvezdu koja je kolegijum i koja čini takvom kakva je. I zato tako jako i svetli. Preko našeg ekrana se razgovara sa narodom, potpuno otvoreno i bez ikakvih rukavica. Ali šta je zapravo Informer u svojoj suštini? Informer nisu samo zidovi. Najsavremeniji uređaji, kamere. Informer su ljudi. Svetlo nemaš. Imaju podršku od 41,2% glasova birača. Veče, pratite Vestik, Idemo samo na najvažnije vesti koje nam donosi ovoga jutra i naša koleginica Emilija Savić koja je u studiju Galerija. Dobro jutro, Emilija. Dobro jutro, pozdravljate Zorica Paunovski. Mateja ne pričaju programu, čoveče. Simona nas nije. Božica, izvini. Čekujemo, sagovorni ste. Idemo na najvažnije vesti. Koleginica Sanja Batar, malo smo koji minut, što se kaže, i prekardašili. Nije Sanja Batar, ali je Tanja Zdravković. Ja ovako gledam preko ovog stakla. Kolega Smoloviću, najlepše hvala na ovako pogrešnoj najavi. Kolega Petre Latinoviću, toliko u ovim vestima. Sad bi režija rekla, rešila te. Svako malo idete ispred i pušite. Oni koji kucaju vesti dok im se oči zatvaraju od umora. Više imam ljudi ispred firme koji puše nego unutra koji nešto rade. Oni koji drže tešku kameru potpuno mirno dok oko njih vlada apsolutni haos. Oni u režiji koji u sekundi donose odluke od kojih direktno zavisi sudbina programa uživo pred milionskim auditorijumom. Skoro 20.000 sati programa uživo na svojim leđima izneli su ljudi koji su u ovoj kući bezrezervno dali svoje znanje, svoje noći, svoj raskošan talenat i svoju neukrotivu energiju. Ovo je priča o jednom složnom timu koji je iskreno poverovao u nemoguće i za samo 3 godine to pretočio u apsolutni trijumf. Svaki pojedinac u ovoj kući ugradio je deo sebe u ovaj brend koji danas dominira medijskim prostorom. Od svetskih samita preko regionalnih poseta do državnih najbitnijih tema. Mi se nalazimo u Minhenu, 62. Minhenska bezbednostna konferencija je počela. Bili smo tu i 1. novembra i 15. marta i svaki put kada su pokušali da sruše Srbiju. Jer to je naša dužnost. Dragan Jevučićević, to je njegova ideja i on ima tu energiju. Ne ostavlja nikoga ravnodušnim, ume da se našali, ume da bude ozbiljan, ume da bude spontan, što je najvažnije. Ne plaši se kamere, ne plaši se toga da izrazi svoje mišljenje. Dešava se često i da uđe u polemiku sa kolegama, da ponekad podvikne, da možda to nekome ne deluje tog trenutka prijatno, mi ga svi dobro poznajemo i onda to može da deluje onako kao eto, on je sad počeo da viče na nekog od kolega i kako može tako pred kamerama. Ne, to je sastavni deo posla i na kraju se svi smejemo obično.
Sljedeća emisija Kolegijum. Ekstra emisija zamišljena, ali bi ja da se promeni naziv te emisije, da se zove Monolog Dragana J. Vučićevića. Vreme je za Kolegijum. JK nastavlja da rešeta Dragan. Novice. Dobar dan. Veliku zahvalnost dugujemo vama, našim vernim gledaocima, čitaocima i pratiocima na svim platformama. Vi ste naše jedino pogonsko gorivo. Zbog vas ne spavamo noćima. Zbog vas istražujemo do detalja. Zbog vas tragamo za istinom. I zbog vas pobeđujemo svakoga dana. Vaša podrška je naš najveći orden. I motiv da nikada ne stanemo. 3 godine su stale u 3 moćne reči. Ali naša velika zajednička priča tek počinje. Idemo dalje, ispred svih. Nastaviti neće. Ne može nam niko ništa, jači smo od sudbine. Mogu samo da nas mrze, oni što nas